Želela bi ovako da se često na radiju čuje ovako lepa muzika, a ne da se, kako je jedna slušateljka rekla, ja se s njom slažem, po celi dan samo se čuje rock i novo komponovana muzika. Pa ja bi zamolila i ovoga voditelja da ne prekida slušaoca kad govori o rock muzici i da kaže da smo to već jednom raščistili. Nije se to raščistilo, trebalo bi da se i mladima isto tako prezentira malo ova zabavna muzika, jer oni to prihvataju iz razloga što im se ništa drugo ne daje. I oni moraju to da prihvate jer nemaju ništa bolje. Znate šta, samo da vam kažem, s obzirom da mi stavljate primjedbu, ja opet moram da se vratim na početak. To znači da za svakog ima muzika i on bira kad šta voli da sluša. U ovo doba vjerojatno se nešto događa na nekoj drugoj radio stanici, ili kad kod nas ima narodnjaka na nekoj drugoj stanici ima nešto i biramo. A osim toga, isto kao i sa modom, to je za zabavu, za igru, za razonodu. Vi ako nešto nemate da kupite, vi da idete čak u Trst ili ne znam gde, ili šijete sami nešto što biste htjeli da bude po modi. Znači, tako imate mlađe u kući. Ja ne bih to usporedila sa modom, muziku, nikako. Pa. Jedino je to da ja mogu da promenim stanicu. I promenim stanicu, i menjam stalno stanicu, ali konstantno se čuje samo rock i novo komponovana. Redko kada se čuje ovako zabavno i ovako lepa muzika kakva. Evo, ne, ne, tu da popravi. Ja mislim da ste vi u pravu. I Dragan se brani koliko može, ali činjenica je... To je činjenica i to je istina, da daleko više ima novokomponovane narodne muzike i rock muzike, a da nema zabavne i da nije tačno da je nema, da nemaju šta da emituju, nije tačno. Ima sasvim dovoljno i dobrih pevača, na kraju imaju u Zagrebu, ima u Sloveniji, ako nema u Beogradu, Beograd je dosta zanemario tu vrstu muzike, to je činjenica. Tačno je to. I sigurno da treba malo i više zabavnoj muzici dati treba prostora. Treba da se priređu. Ja verim da bi isto tako bile pune dvorane. Isto, sigurno da bi bilo, ali samo nešto da vam kažem. Ne bi željela ovo moje gostovanje danas prepodne u studiju B da ispadne kao povod za napad na rock muziku. Rock muzika ima i dobre muzike i rock muzike, ali je činjenica da na našim radio stanicama se emituje jako mnogo loših snimaka domaćih grupa. Na kraju skupe se neki momci i osnovna im je karakteristika, odnosno kvalitet, što imaju loš sluh, ružne glasove i ne znaju šta hoće. Tako je. Drugim rečima, za dobro svirati i dobro pevati treba i za rock muziku. Vrlo su im isto tako jako prosti tekstovi, znate, a to kvari omladinu. E pa mora se nečim privući pažnja ako se ne može dobrom svirkom i dobrom pesmom. Onda nečim lošim, to je tačno, ali mislim da bi trebalo malo ovo da se zabavimo malo sa ovako lepom muzikom. Treba, znači, dati šansu podjednako različitim vrstama muzike. Eto, čekaj, još neko čeka da ga da čujemo. A to je, alo? Alo, dobar dan. Dobar dan. Pa ja bih htjela da se čujem sa vašom gošćom. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Znate šta, ja sam upravo htjela da vas pitam i da vam kažem sve ovo što je i prethodnica rekla. Tako da sad nema smisla da sve to ponavljam, da. A drago mi je da vas čujem. Jedino što zameram, a i povod je mom javljenju, izvolite. Naš voditelj, kojeg sam inače do sad dosta cenila i smatrala sam ga vrlo inteligentnim, ali sad mi se nije dopalo sa ovim što je prekidao vezu i što uopšte nije korektno postupao sa... Jesmo li sve opravdano, recimo samo ovako jednom rečenicom, a to je... Ako ne znate s kim razgovarate i zove vas, a niste ga vi pozvali, ako nema ni ime ni prezime, ja mogu da očekujem svašta da mi se kaže u radio programu, a zbog toga su neki iskidani iz programa. Ja se slažem apsolutno s tim, ali on je čovjek... Prekidaću u buduće, dajem vam časnu reč svakog ko ne postoji, koji nema ni broj telefona, ni ime, ni prezime, nego samo ima građansku hrabrost da nešto kaže preko telefona. Ali ja sam imala utjeca. Onda ja zovem, onda to su oni koji zovu noću i tako neke prijatelje i onda šušte u slušalicu, duvaju ili tako nešto, pričaju ružne reči. To je to je isto bolest, je li tako? Da, sigurno. Da. Ja se slažem s tim, ali ja sam imala utjeca gde on želeo još nešto da kaže. E pa, ali ja nisam želeo da kažem.